prema našoj odluci u ranom vremenu je zabranjeno posle 12 emitovanje tog muzičkog programa, da tako kažem. Mi smo pre desetak dana poslali jedno cirkularno obaveštenje svim vlasnicima i podsjetili ih na ovu obavezu, a sigurno ćemo u narednim danima i kontrolisati poštovanje ove obaveze, obzirom da imamo već primjedbe stanara iz okolnih objekata, pogotovo iz centra grada, da se i nakon 12 sati pusta muzika van objekata. Kažem, znamo da je vreme i godišnjih odmora i raspusta, da su mladi svako veče u gradu, ali jednostavno neke stvari moraju da se poštuju, odnosno i naši sugrađani moraju da imaju mir. Kažem, mi smo poslali obaveštenje, bit će kontrola, kao najpopularna je ta kaznena politika. Nažalost, ukoliko bude bilo potrebe, primenjivaće se i prekršajne prijave. Znači, prema našoj odluci za nepoštovanje odredbi ove odluke je kazna za pravna lica 150.000 dinara, za preduzetnike 75.000 dinara.